od kod bebe čuja ga popio. Ne, ti moraš pop neke katoni donesu. Znaš? Da, znam, da. Katoni donesu. Tako, ko. Samo ti možeš nam pomoći svima kad bi tela. Ali ne trošno. Da se ovaj reality završi ranije. Samo ti možeš spasti ove mlade ljude, ne sliče. Ali ti nećeš. Boga mi će neko najmetio. Ti nećeš, tebi se živi. Još. Možeš da nas spaseš sve, da se žrtvuješ. Da se skrati reality jedno, dva, tri meseca.